svima, dobrodošli u novi klip. Ovaj klip je nastao kao dodatni klip dok smo vršili jedan eksperiment. Ostao nam je višak ona smesa kalium nitrat i šećer kad smo pravili rakete. I evo to smo rešili da stavimo u ovu limenku i to da zapalimo evo ovim uz pomoć ovog fitilja. Ali pobeže fitilja ćemo. Neće da može. Jedno sam ga izvadio mamicu i ljudi gdje sam stao, znači sad ćemo da zapalimo tu smesu u ovoj, znači pošto ljudi diktuju ovo sa sve strane, znači samo ima jedan otvor tu i samo tu će da izlazi dim, ako uopšte bude dim i bude plamen, mada bi trebalo da bude dim pošto malo vazduha ima unutra i evo sad ćemo to da eksperimentišemo. Ljudi, kao što možete da vidite, limenke ne postoji više. Limenke nema. Nema je. Evo je to. Ovo je nevjerovatno koliko ovaj kalium nitrat jak. Bukvalno limenke ne postoji. To je bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao!